Narodna banka Srbije povećala je referentnu kamatnu stopu 13. put od aprila prošle godine. O tome, ali i o drugim finansijskim temama, sa Dejanom Erićem iz Beogradske bankarske akademije razgovara Lijana Stanković. Koliko je novac danas skup? Kada će vest biti da je Narodna banka Srbije smanjila referentnu kamatnu stopu? O tome razgovaram sa mojim gostom. Hvala vam najpre što govorite za Tanjug. Hvala vama što ste me pozvali. Kada pogledamo povećanje referentne kamatne stope, ona je od aprila prošle godine do danas povećana za 5%. To, saglasit ćete se, nije malo i nema izgleda da će to da stane. Mene je iznenadilo u najavi da je rečeno da je 12. ili 13. put povećano, tačno je. Moram da vam kažem da je to posledica povećane inflacije. Mi smo se malo odvikli, da kažem, od inflacije koja je bila dugi period razvoja naše zemlje prisutna, ali negde od 2012. 13. godine ona ide na dole i dugo smo imali inflaciju koja je bila na gotovo istorijskom minimumu od maltene 1 do 2%. Međutim, dešavanja pre svega sa COVID-om, kasnije rat u Ukrajini su u velikoj meri podstakli rast inflacije i ono što mi učimo, recimo naše studente koji već znaju to na drugoj godini, jeste kada imate povećanu inflaciju, na tu bolest centralna banka reaguje lekom, a lek je podizanje kamatnih stopa, u ovom slučaju podizanje referentne kamatne stope da bi se inflacija obuzdala. I drugi deo vašeg pitanja je vezan kada možemo očekivati, pa kada jednostavno počne inflacija da pada. U ovakvim uslovima sigurno da rast kamatnih stopa nikome ne pogoduje, ali je to jedina moguća mera kojom pokušavate koliko toliko da kontrolišete neke stvari koje, nažalost, teško u potpunosti kontrolisati. Kada govorimo o inflaciji, Narodna banka Srbije će naredne nedelje objaviti, odnosno za mart, koliko je iznosila inflacija. E sada, oni su procenili da će to biti maksimum. Da li to znači da u nekom narednom periodu možemo da očekujemo smanjenje ili... Ja zaista mislim da Narodna banka ima jako dobar centar za istraživanja i obično njihove prognoze su izuzetno precizne. Voleo bih da je to zaista tako i da smo dostigli neki vrh. Da li će tako biti, u velikoj meri zavisi od nekih međunarodnih faktora. Dobar deo inflacije koja je kod nas došla nije, da kažemo, rezultat onoga što se dešavalo u našoj zemlji. Dobar deo te inflacije je, nažalost, uvezena inflacija koja je u velikoj meri povezana sa rastom cena energenata, sa nekim dešavanjima u međunarodnim i političkim i ekonomskim odnosima koji su se prelivali kod nas. Činjenica je da se neke stvari lagano smiruju i da ima nagoveštaja da može doći do obuzdavanja i smanjivanja, ali je činjenica da je ona još uvek jako visoka. U tom smislu, kada pogledamo kamate na kredite, da li je uopšte pametno zaduživati se u ovom trenutku i šta je negde najmanje loša odluka u tom smislu? Pa sad da vam kažem, kada raste kamatna stopa, to znači da roba koju tražite je skupa. Trenutno krediti su skupa roba. Da li je pametno ili nije pametno, verovatno svaki pojedinac kome trebaju sredstva ili svaka organizacija koja treba da se zaduži najbolje zna. Pametno je ukoliko nemate drugu mogućnost i ukoliko vam ta sredstva znače da u nekom trenutku obavite neku aktivnost, ali u svakom slučaju treba imati u vidu kako ugovarate kredit, zato što u uslovima rastućih kamatnih stopa ugovaranje kredita u promenljivoj kamatnoj stopi znači da će vaša rata verovatno u nekom dogledno vreme rasti. Moj neki savjet u tom slučaju je bolje ako može da se ugovori rata u fiksnoj kamatnoj stopi, zato što u tom slučaju nemate kamatni rizik koji je povezan sa promenom kamatne stope. Ti krediti su obično malo skuplji, pa onda čovjek vaga da li da platim odmah više ili malo da plati manje, pa da rizikujem. Tako da je na svakome, u svakom slučaju, u ovakvim uslovima odluka o zaduživanju mora da bude dobro analizirana i dobro promišljena odluka, zato što vreme jeftinog novca je definitivno prošlo. Ovo povećanje referentne kamatne stope će pogoditi najviše one koji su zaduženi u dinarima, zar ne? Da, sigurno. Povećanje referentne kamatne stope je signal koji jednostavno
utiče da banke povećavaju i svoje kamatne stope, posebno u zavisnosti od formule. Vi znate da se kamatna stopa definiše kao jedan deo koji je promenljiv, jedan deo koji je fiksan, promena Euribora i drugih kamatnih stopa u svakom slučaju utiče na povećanje ukupne kamatne stope. Povećanje kamatne stope za sve one koji imaju dinarske kredite znači da u nekom narednom periodu će njihova rata biti veća. E sada kada govorimo o bankama, odnosno o bankarskom sistemu, da li se očekuje neko novo previranje nakon slučajeva Credit Suisse i Silicijumske banke, odnosno njihovog spasavanja? Pa sad ću da vam kažem, bankarski sistem je dinamičan i dešavaju se krupne promene. Dešavaju se situacije da neke banke propadaju, kao što je slučaj sa Silicijumskom bankom, bankom Silicijumske doline. Dešava se da dolazi do talasa merdžera i akvizicija, spajanja, ukrupnjivanja banaka. Ali ono što i slučaj dve banke koje ste pomenuli pokazuje nešto što je pouka i za nas, koliko znači stabilnost finansijskog sistema i koliko znači supervizija i nadzor. U slučaju banke Silicijumske doline videli smo da je sistem FED-a reagovao tako što je kreirao poseban program podrške bankama i drugim finansijskim institucijama. Takođe, Federal Deposit Insurance Corporation, odnosno Federalna agencija za osiguranje depozita je preuzela na sebe veliki deo obaveza izmirevanja onih deponenata, čak i onih čije su depoziti veći od 250.000 dolara. Slučaj Credit Suisse je podrazumevao veliko angažovanje Švajcarske centralne banke, koja je procenila da je bolje pomoći banku nego dozvoliti da njen kolaps izazove poremećaj finansijskog sistema. To je beskrajno bitno da svi budemo svesni koliko je značajna kontrola, supervizija banaka, jer banke su sigurno spadaju u red najkontrolisanijih i najnadziranijih institucija. Tako da ja mislim da nema nikakvog razloga za paniku. Naš sistem je stabilan, naša centralna banka dobro radi sistem. Naši ljudi su inače rezervisani u tom smislu kada je u pitanju štednja, znamo one uvek podatke da u slamaricama se čuva neka određena količina novca u svakoj kući, pa mislite li sad da će ova situacija da utiče na te ljude, da ih još više ubedi da treba da čuvaju kod kuće novca? Pa ne vjerujem, pravda vam kažem, to je bilo, ali na kraju krajeva šta se nama dešavalo, seti se samo 90-ih godina, pa seti se samo stare devizne štednje, pa para državnih banaka, pa hiperinflacije, pa visoke inflacije, pa x negativnih stvari su nam se zaista dešavale, ali mislim da je to vreme davno iza nas, mislim da je sadašnji finansijski sistem potpuno drugačije dizajniran. Ja mislim da naši ljudi mogu mirno da spavaju, imaju dobru instituciju, Centralnu banku, Narodnu banku Srbije koja radi svoj posao, postoji agencija za osiguranje depozita, dakle svi oni koji imaju osigurane depozite do 50.000, pominje se da će se povećati na 100.000 evra, mogu biti bezbrižni, država garantuje, prema tome nema potrebe da se kao nekada toliko novac drži u slamarici, frižiderima ili već sve gde se država. E sada kada pogledamo neke moderne metode, odnosno moderni novac, tu svakako spada Bitcoin i ono što smo mogli da vidimo jeste da je on dostigao vrednost veću od zlata. Koliko je to pouzdana valuta i uopšte šta se sa njom može danas? Hvala vam puno što ste postavili to pitanje. Moram da vam kažem, Bitcoin je jedna od, ne znam, preko 600-700 hiljadu kriptovaluta. Novac menja svoj oblik. Dakle, novac je star, koliko je stara i civilizacija. U početku je imao neki robni oblik, u obliku kovanica postoji negde od 8. veka u državici koja se zvala Lidija. Papirni novac u Kini postoji negde od 9. 10. veka, ali ga je tek Marko Polo doneo u 13. a Evropljani su počeli da ga štampaju negde 16. 17. vek. Svedoci smo da novac menja svoj oblik. On sve više prelazi u elektronsku i digitalnu formu, tako da kriptovalute, naročito u zadnjih 15 godina, predstavljaju i vrlo atraktivnu stvar. Evo, pričam jednu anegdotu. Kod mene, mojih 70-80% studenta Bankarske akademije ima otvorene račune na nekoj od kriptomenjačnica. Da li je sigurno? Ništa nije sigurno, reći ću vam. Mnoge kriptovalute nemaju ništa iza sebe, mnoge kriptovalute, iako sam ja neko ko afirmativno gleda na to, nažalost liče na prevaru.
Bitcoin je pokazivao veliku nestabilnost. On je trenutno negde oko 28.000 dolara. Bilo je perioda kada je bio preko 60.000, u zadnjih godinu dana je sa 45.000 pao na 15, pa se ponovo oporavio. Što se tiče zlata, zlato je obično sigurna luka u nekim periodima kada je kriza i to se pokazalo i sada. Investitori kada imaju, da kažemo, visoku dozu rizika, investiraju zlato. Ne verujem da će Bitcoin ikada dostići ulogu koju ima zlato. I evo za kraj, da li se nazire izlaz iz ove krize, jer prema proceni MMF-a, kažu, nije ovako bilo od 90-ih? Pa sad ću da vam kažem, ajde, ja više ovako volim da gledam pozitivno. Ako mi pogledamo našu zemlju, mi 30 godina se suočavamo sa nekim krizama raznorazne vrste. Prema tome, to za nas nije ništa novo. U globalnim okvirima, tačno je, postoji visok stepen neizvesnosti. Pre svega to je politička neizvesnost. Politička neizvesnost izaziva ekonomsku neizvesnost i sama činjenica da niko ne zna šta će biti u velikoj meri stvara, da kažemo, jednu dozu napetosti. Prema tome, u takvim uslovima zaista se može očekivati. Ali, kako da vam kažem, ja mislim da mi treba da gledamo sebe, mi treba da gledamo gde smo mi u svemu tome, da održimo neku stabilnost i da budemo oprezni. Kako da vam kažem, meni ovo liči kao na neko ratno stanje. U ratnom stanju vi morate biti budni. A posle rata mora da dođe mir svakako. Naravno, pre ili kasnije će doći mir. I pozitivno treba razmišljati. Hvala vam, neka onda to bude i zaključak našeg razgovora. Hvala vam. Gost Anjuga bio je Dejan Erić iz Beogradske bankarske akademije.